Ovo je samo jedan od Dalilinih i Filipovih dugih razgovora nakon raskida i nakon pomirenja i tako dalje. Filipe, moram da se osvrnem na emisiju u kojoj je gostovao Anđelo Ranković zajedno sa Dalilom. Rekao si da nisi gledao ali da su ti slali. Da li si očekivao takvu emisiju i da će oni onako otvoreno, da kažem, pokazuju neku vrstu simpatije ili misliš da je to možda bilo tebi u inat jer naravno se zna da će to doći do tebe ili ipak misliš da je to neka neostvarena romansa između njih dvoje? Pa nemam pojma, iskreno. Iskreno nemam pojma, nešto mi je slano, ali ne znam. Kako misliš slano? Pa nešto, znaš kako, svaka emisija u kojoj ja nisam gosta, di se ja spominjem ili neko moj. Aha, posla to, aha, okej. Jučer je bio Dalilin rođendan, jel da? Jučer. Meni je blokirao Instagram. Znači, ugasili su mi Instagram. Znači, od rođendana, poruke, ovo, veza, Dalila, ovaj momak, onaj momak. To su informacije. Kad je Gringo bio u pitanju, kažem ti, zato sam se izezo da Gringo. Oni su mene toliko porukama, storijima ubijali, informacijama sa svih strana, ovo ono. Da ne možeš ti to izbjeći koliko godine čitaš i ne ulaziš da ne pročitaš. To vezano za njihovu emisiju Dalile i Anđela nisam ispratio, ali mi isto nešto napisano kao u stilu da se Dalila nabacivala, da Anđelo nije ostao imun, da se smješko, da ne znam šta, kao u tom. Kako bi ti rekao sad, da li je tu njima nešto ostalo nedorečeno, što treba biti dorečeno napolju? Da li ga ona radi majmunom? Znaš ono da dokaže, e, čekaj malo, tu si pričao to i to, pazi, namazana je i ona isto, može ona biti ovakva ili onakva, ali je namazana za te stvari. Sad šta je u pitanju, ja ne znam, ali eto. Da li misliš da postoje varijanta da je to inat Sandri Rešić, jer večeras je Dalila rekla, aludirala je na Sandru, naravno, ponovila je tu rečenicu koju je izgovarala njoj u zadruzi i lako ti je da budeš poštena kada te niko neće. Pa često je meni ona isto za Sandru imala neke ljubomorne ili onako indirektno, ili u krevetu, ali je valjda mislila da je Sandra onako tip žene ili ti djevojke koje ja želim ili iščekujem, ali... Ili je bila u pravu kad je to mislila? Pa, znaš kako, Sandra je meni drugarica, ne gledam ju u tom smislu, znaš, niti ona mene, ali neke kvalitete koje ima bi ja, ako ja volio da ima neka moja djevojka. Određene kvalitete, neke ne, neke da, ali tu je Sandra prednja, di je Sandra svjetlosnim godinama od tih priča, da li je i... Znaš, ono. Ipak je Sandra i neko bila prije realitija, prije nego što je stupila u realiti i na estradi i ovako općenito i po navikama, po ponašanjima, po kotiranju u društvu, po svemu, ne može se tu Sandra. Sandra, vjerujem, i ostane imuna na te doskočice. A ovo vezano za Anđela, stvarno ne znam, ko će to znat? Tumačili smo tamo, ja kad sam bio zagrijan, zainteresiran, dosta sam to tumačio, jer sam imao dosta jak ikseva radi toga, znaš. Sad, šta ja ti kažem? Čekala se tvoja reakcija kao i Sandrina. Sandra je bila gost i ona je rekla da je ta emisija dosta i pomogla i da je shvatila neke stvari, da je tu sve videla. Pa šta ja znam? Pa je nekako logično i tebe da pitam. Ja nisam, evo, kunem ti se, nemam previše vremena da to pratim. Nije samo što mene interesira, nego nemam, brate, treba ući na to, treba ispratiti klip, emisiju, ovo, ono. Cijelokupno je najbolje kad gledaš. Dobro. Ali, a navodno što sam ja čuo kao da se otvoreno nabacivala Anđelu, da Anđelo nije imun ostao na to. Šta je tu? Da li je tu isto neka zezancija, igra, spletka, dokazivanje, ovo ono, ili je to nešto tamo? Najbolje vrijeme neka pokaže ko, šta, kako, s kim. Vrijeme će i pokazati. 0677-300-300, sada je vrijeme da uključimo nekoga od vas. Halo, dobro jutro. Halo, halo. Halo, samo smanjite to na televizoru, molim vas, što pre. Dobro jutro, dobro večer. Dobro jutro, nadam se da ste smanjili to na televizoru, zato što čujem da odjekuje u pozadini. Izvini, držimo u ruci, izbunila sam se u sekunde. Nikakav problem, samo smanjite tom, pa slušajte nas i slušajte. Dobro večer, Ivana. Dobro večer. Dobro večer, care. Dobro večer. Gde nam je glavni igrač, pa od glavnog igrača postade statista na kraju? Ko, ja ili Stolica? Molim, Ivana. Filip pita, na koga mislite, na njega ili na Stolicu? Šali se malo, Filip, sa vama. Ne, nisam čula Filipa, mislim na Dalilu. Da, da, jasno. Kažem, gde nam je glavni igrač? To nije igrač, gospođo, to je Imperija. Molim? Imperija je otišla. E, pa nije, to je statista bio na kraju.
glavni igrač si na kraju postao ti. Igrom slučaja. Ja sam uvijek, gospođo, ja bio. Da se ponavljam, ja sam uvijek, da vam kažem ovako iskreno, ja sam u cijeloj toj priči bio uvijek bio glavni igrač. Samo što nije znao da će da se slomi kod tebe i da će da se zezne. Je li imate pitanje neko za Filipa konkretno? Molim? Je li imate neko pitanje za Filipa konkretno? Za Filipa? Da, da. Imam kako se zove, hoće da ostane u Beogradu, ovdje da živi, pa da ide tamo u Crkvenicu ili je ovdje trenutno dok mora? Pa neki period ću biti, gospođo. Neki period neću, ne mogu vam reći da li za stalno, neki period ću biti u Beogradu, ali povremeno sam u Beogradu, povremeno sam u Crkvenici, malo nešto i u Novom Sadu ću biti, tako da bit ću na više strana. Ako Bog da i preko, da uskoro idem, tako da bit će me na sve strane. Ne drži me mjesto. Previše sam ja držao jedno mjesto po 10 mjeseci. Reci mi sad, molim te, strašno me zanima. Vi u realitiju, mastermind, kako to mislite, da možete da manipulišete sa bilo kojim gledaocem? Da ste toliko usavršili to da možete pričati da sve pije vodu. Mislite striktno na mene direktno? Ne, uopšteno te pitam, ne. Pa ovisi, gospođo, kako koji. Imate ljudi koji se zanesu pa misle da mogu sa širokim auditorijumom da manipuliraju ili da neke stvari rade, a u biti ne mogu izmanipulirati ni ljude koji su pored njih. I ovisi, znate kako? Ovisi o kakvom se kapacitetu radi i o kakvom se, o kakvim se ljudima koji gledaju radi. Ja nemam potrebu nešto sad specijalno da manipuliram s bilo kim, eventualno u nekoj verbalnoj, u nekom verbalnom konfliktu ili okršaju. A šta mislite, da li je Filip pokušao da izmanipuliše narodne mase, kako vi kažete, ili šta ne, mislite? Ne, Filip je malo ušao zbunje, nije se snašao u početku, ali u suštini je iskren dečko. Možda plane, još je mlad, ishitren je, ima neke komplekse, ali dobro. Malo je zreli, vremenom naučio je. Mm-hmm. Ok, ali je iskren. Ko je bio vaš favorit, gospođo? Mislila sam da kažem da mislim, kad uđete u reality i kad se ponašat tako, sad sam totalno su mi otišle misli gdje sam htjela, šta sam htjela da kažem. Aj, nešto me pita Ivana da se setim. Naravno. Mene zanima ko je bio vaš favorit tokom Zadruge 5. Pa mislim ja, gospođo, da sam umio. Da sam... Početka. Znači, znam ih još kad su postali. Koga, izvinite, nisam čula. Dekija i Dalilu. Bili ste, podržavali ste njih kao bračni par i kao par generalno u realitiju? Ne. Od početka, da su počeli u vezu, da idu, tad sam već govorila Dejanu, idi kući. Aha, znači vi ste bili protiv toga? Pa znam Dalilu. Lično je poznajete ili ste je pratili? Lično sam, igrom slučaja je upoznala. I? Nego, kako me nervira, imala sam neka pitanja da kosim. Da, car se zapričao ovo, ona voli da priča sad, pa sam htjela da ga pitam mnoge stvari. Hajde, razmislite, ne žurimo nigde par sekundi, eto, razmislite. Možda će vam se kasti, što se kaže, šta ste želeli da ga pitate. Da, htjela sam, car, uspud, dok se setim, ostavila sam ti nekom profilu da se javiš, da ti nešto pomognem, dok apiraš. Pa hvala vam, gospođo, ali nekako ja nisam, kako da ukapiram nešto, nisam nešto, znate kako ja, ako ste me pratili, ja vam sve po mom i sve kako ja, po ličnom nekom nahođenju, tako da teško da ću ja... To su mogući pobednici i to su ljudi koji će uvijek ostati zanimljivi. Oni koji se nikad ne menjaju, ni pod pritiskom, nikad se zaljube. Naravno, nekih ludosti koje meni su prave, i ovo, izvinite što, vam preki, što vas prekida, meni i ovo što ste, kad ste započeli razgovor i pričali o tim nekim manipulacijama i manipulativnim moćima, meni su često pripisivali da sam vrlo vješt manipulator,
Ali ja mislim, smatram za sebe da bi trebao baš da poradim na tome. Jer upravo u zadruzi i 4 i 5, da sam vrlo vješt manipulator i da sam neko ko zna iskoristiti, odnosno izmanipulirati situaciju, na svoj mlin bi puno bolje prošao i puno bolje bi kotirao, a puno nekih drugih ljudi bi se prikazali u nekom totalno drugom svjetlu. Tako da, ok, to da, jer si u prvom, ti si imao sreću jer si u prvom ušao totalno zbunjen i si se snašao, ali u drugim si iste ljude. Ma snašao sam se ja vrlo brzo, snađam se ja svagdje, gospodine. To je tvoj problem. Mene da u helikopter baca u Brazil, ja bi se snašao. Ti sve znaš, ali ne možeš jednostavno protiv toga, dok ne pruđe valjda neke godine, dok se ne smiriš. Ali si u suštini najbitnije je što si svoj. Ne menjaj se. Kakav god da si, bit ćeš zreli godinama, učit ćeš na svojim greškama, samo da ne bude... U realiciju sam ovoga da izađem napolje, mi fini, mi ovo, mi ono i te gluposti. To narod, mislim, smešno je, mi vas znamo. Ma da, ma naravno. Ma meni je cilj, gospođo, evo sad su napokon gotove. To ne znači da ti manipulator savrše napolje. Znate kako, meni su cilj, evo sad su napokon i gotove, ide nova sezona, gotove su i ove emisije, da će Bog za koji dan, dan, dva, tri... Meni je bitno, niti se na koga kačim, niti koga prozivam, niti koga diram, ofiram. Meni je bitno da imam neki svoj život. Inače u životu se ne obazirem na druge ljude, ne diram nikog, imam svoje i svojim pravcem nekim idem. Tako da, evo da će Bog, počet će nova sezona, nove priče, novi ljudi i nekako će i Filip Car i neke njegove priče da odu u zaborav. Ne, car, imaš ti predpozicije. Super da preskočeš jednu, ali da dođeš u drugu, ono kako je došao, kako se zove, iz Crne Gore, Bože, stade mi mozak, Ivana. Mensur? Da, sa koučem. Ali mislim da dođeš zreli i onda možeš, super, da plivaš, nije problem. Sad bi izgoreli i ti, slično ste ti Dejan igrači, samo je Dejan malo zreli. Više je prošao. Tako da, super, želim ti sve najbolje, ne znam, stava mi mozak, imala sam 1000 pitanja, ali to je uvek tako kad se čovjek uključi, svašta bi ja sad pričala. Hvala vam puno, znači mi svakako sve riči koje ste rekli i to i podrška vaša i slažem se u mnogim stvarima. Budite svoji, budite ono što jeste, da ne biste pamtili šta lažete. I svako će da vam oprosti svaku grešku. Dokle god se vadite, a ne možete, dokle god pričate nešto, a nije tako, džaba. Da bude 10 godina, da prođe 20, džaba. Bolje kažite šta jeste, čao, zdravo, idemo dalje. Samo nemojte nas da lažete jer pravite vama problem. Tako je, i da žele da slažu u zadruga traje 10 mjeseci, ne može se ništa sakriti. Hvala vam puno, gospođo, što ste se javili. Ćao, Ivana, drago mi je. I meni također je drago što ste se uključili. Gospođa je pomenula Dejana. Jedina veza koja je opstala nakon zadruge jeste veza Dejana i Aleksandre. Kakvu budućnost predviđaš i da li si se iznenadio da su baš njih dvoje opstali s obzirom da su mnogi naslućivali krah pri samom... Pa jesam i ja, iskreno. Ja isto im nisam predviđao neku svjetlu budućnost, odnosno nisam im u spoljnom svijetu predviđao neki odnos i vezu. Ali opet... Sam imao jednu opciju u glavi gdje sam znao koliko je Dejan inteligentan i namazan i ako to nije to da će on izdržat tih 2-3 mjeseca da prezupči, da premosti dok ne počne nova zadruga. Sad vidi, ako bilo ko od njih dvoje uđe u zadrugu, taj odnos je gotov. Sad, navodno, Aleksandra kao ulazi, jel? To nije potvrđena informacija. Za sve moguće, za drugare... Ma da, ja i za sam sebe pročitam, pa mene neki dan zove tata i govori mi, jel moguće da ćeš opet ući, a da ih ne bi zajebo, ko prošle godine sam govorio, doću, neću ući, pa sam ušao na blef na kraju. Ja kažem, nije stvarno, tako da i za sebe ja čitam da ulazim za ne znam koje cifre i kad... Tako je, konačno će se znati isključivo 9. septembra, tako da 9. septembra u 21 čas gledajte nas i tu nema lažnje. Da, i tu je naj... Tako je, to je to. Tu se vidi i ko je i što je. Ne znam, nisam im predviđao neku svjetlu budućnost jer su mi prerazličiti, tamo su i znali da funkcioniraju okej. Ali, znaš kako, ljudi za koje mislimo i smatramo da
će uspjeti opstat nas, demantiraju, tako možda i Dejan i Aleks nas u tom slučaju gdje nismo predviđali neku svjetlu budućnost, nam pokažu da je baš suprotno. Da. Ali sad, ukoliko neko od njih dvoje uđe u reality ili ovo ili ono nešto, mislim da će se to razvodniti, moje iskreno mišljenje da oni nisu jedno za drugo. Mm-hmm. To je moje neko iskreno mišljenje. Ko tu nije za koga? Mada, oni su se jako trudili i u zadruzi, sad napolju nisam ih ispratio, stvarno. Mada, i oni mi iskoče nekad i na Instagramu i to, ali ne toliko često. Trude se oni, trudili su, Aleksandra se jako trudila da bude podložna Dejanu i da nekako se uklopi u taj, tu Dejanovu šemu, a i on u Aleksandrinu, što se tiče mnogih stvari. Ali šta ja znam, meni nisu bili neko za koga ja smatram da ide jedno uz drugo dugoročno i da može opstati sad. Ko ima tu veće šanse da okrene leđa? Naravno, po tvojom mišljenju pričamo iz svog ugla. Da okrene leđa i da ne može više. Znaš kako, obostrano, svako na svoju stranu. Mislim, ja im stvarno želim sreću koji svakom drugom. Sad bile pitanje djevojke mene, Dalila, Maja, ova ona, ili bila Aleksandra s Dejanom. Ja svima želim sve najbolje, jer znam koliko su se svi ti ljudi, bili povezani sa mnom ili nepovezani, isto napatili. Naš u tom reality, u tim odnosima, vezama, dugoročno, u 10 mjeseci, periodično, i sa porodicama i sa svime. Sve najbolje im želim. Moje neko mišljenje, moje lično viđenje, da mi nisu toliko kompaktni, naš onako koliko su možda bili Dejan i Dalila. Jer su i samim tim što su bili kompaktni, Dejan i Dalila izdržali 5 godina. Ja i Dalila nismo bili kompaktni, pa nismo uspjeli sastaviti mjesec dana. Ne znam, ali ajde, vidit ćemo. Jebi ga, vrijeme će pokazati, ko zna. 0677 300 300, hajde da uključimo nekoga od vas u ove sitne sate, ali naravno hvala vam što ste u tolikom broju, što toliko zovete i žao nam je, uvek nam je žao kad ne možemo da uključimo dosta vas tokom jedne večeri, ali emisija ode svojim tokom, bude dinamično. Takođe i Twitteraše sam dosta zapostavila, ali eto, mogu da kažem da ću da se odužim. 0677 300 300, mislim da taj broj znaju ptice na grani, ali neko je taj broj pozvao i sada ćemo čuti ko. Halo, da li imamo nekoga na vezi? Prebukirano je.